problem je u tome što nešto je valjalo zataškati, a ono što je valjalo zataškati je ovo što ćemo da vidimo. Ukrajinski avion sa srpskom municijom pao u Grčkoj. Poginulo svih 8 članova posade državljana Ukrajine. Ministar odbrane tvrdi da oružje nije bilo namenjeno Kijevu, već da je kupac Ministarstvo odbrane Bangladeša. Ukrajinska firma je samo vlasnik aviona i prevozio oko 11,5 tona proizvoda naše namenske industrije. Vlasnik robe je bila privatna kompanija Valir iz Srbije. Nikakve druge veze ta roba sa Ukrajinom nema, niti ide u Ukrajinu i Srbije. Kupac je bilo Ministarstvo odbrane Bangladeša kao potpuno dozvoljeni end user. Ovaj let imao, dakle, sve uredne dozvole, sve u skladu s međunarodnim propisima. I otišao tetki lek da odnese i pao. Dobro, znači ti, ja nisam baš pratio sled vesti, znači prvo pao avion, pa onda ovaj krenuo za Jasenovac. Znači, iz čista mira. Dobro, nije iz čista mira, pao avion. Ne, ne, kaj ti, kao iz čista mira se seti Jasenovac. Pao avion i oni su ujutru sedeli i bili su u zonu, jao, jebote, toliko se trudimo da pokažemo da smo proruski nastrojeni. Ovi avioni što lete 7 puta dnevno iz Srbije s gomilom municije i naoružanja od onoga, kako zove, Tešića. Ja baš moram da se sruši, jebote. Sad nam je, šta će sad narod reći? Ajde, mišta mi brzo po ustašama. Ajde mi po ustašama, narod glup, jebi ga, oma će da se zalepi za ustaše. A ovo, zaista ja... Mogu samo da kažem, neki večna slava ukrajinskoj posadi koja je izgubila svoje živote tako što su naivno krenuli iz Niša, brate, u Nišu neki Rusi koliko ja znam. Neki Rusi koji služe za gašenje požara, možda služe i za pravljenje požara. Jesi čuo šta se desilo sa tim Rusima koji služe za gašenje požara? Šta? Napili se. Da nisu hteli da idu svojevremeno gase neki požar dok im se nije, dok nije legla kinta na račun. Pa dobro. Normalno. Korektno. Bratsko ponašanje. Pa čekaj, šta će bratsko ponašanje. Će vas vodimo u sokače. E, mislim, ti veruš da su tu bile samo školske mine? Da, apsolutno verujem. Da, to, i veruš da su Grci bili obavešteni o tome. I da su išli za Bangladeš. I to isto. To tek verujem. Znači, u sred rata, Rusije i Ukrajine, u kojima je, s jedne strane, čujemo da ruska vojska napada sa 4 strane. S druge strane, čujemo da Ukrajina kreće u protiv napad, zahvaljujući ovim Marsovima, ali kako se kako zovu? Kako se zovu ovi? Ovi američki, ovi... Su ovi... američki ili britanski sistem? Čije? Američka čudovišta neka. Dobro. Marsovi. Svi kreću u kontranapad i sad u sred opšteg rata ukrajinski avion se puni školskim minama u Srbiji i 8 ukrajinskih članova posade ide za Jordan, odakle treba da nastavi do end usera, što bi rekao gospodin Stefanović, u Bangladešu da im isporuči srpske školske mine. Pa mora da vežbe bangladežanci. Sve u toj priči je problematično. Zašto lepo ne kažemo? Ej, bila vest u aprilu i Putin zna da izvozimo oružje i municiju u Rusiju. Pa se ne buni. Za Rusiju? Za Ukrajinu. Za Ukrajinu. Dakle, zna se. Zašto ne kažu ljudi, ovo je samo, eto, jedan od aviona, mi smo se uključili... Ja sam obećao Marfiju. Ja sam obećao Marfiju! Dobro, što bi leteli preko Grčke? A mi smo... Brate, zašto? Zato što ideš do Jordana, onda samo preko Crnog mora pljas u Odesu. Šta? Pa zar ti nije bliže Odesa odavde direktno presjećaš? Brate, mora to malo se sakrije, jebote. I da se kaže idemo za Bangladeš. I onda otiše za Bangladeš, a on preko Crnog mora isključio. Šta? A ovi ne vidi niko to. Znaš ti ko je sve u Crnom moru?
ko hoćeš. Pa to ti kažem. Jedino nema ruske flote, pošto su potopili neke brodove. Ali ovaj... Če ti se slažeš da je priča potpuno šuplja? Brate, priča treba bude iskrena, treba kažemo, mi smo... Jer Murphy rekao, mi se zajebali smo u prošloj epizodi, mi se deramo, sankcije. Razmišljao sam to što nismo se mi zeznuli. Nego ko se zeznuli? Murphy je to rekao. Šta? On je sam rekao da mi je Vučić obećao za sankcije. Šta? Ne. Murphy je to rekao. Nije to rekao. Jeste, Murphy je to nije rekao. Nije to rekao. Čitao sam original tekst njegov. Murphy je rekao da mu je Vučić rekao to za sankcije. Rekao mu je da ćemo biti na strani slobodarskog sveta. Ne, ne. Ne kažem ti ja šta je Vučić rekao, nego ti kažem da je Murphy u svom blogu napisao da se to odnosi na sankcije. More, mislilo se na trgovinu oružja. Ali on mi je verovatno... On mu rekao, slušaj, nije smio da napiše trgovina oružja nego ovo. Isporučite Ukrajini, brate, ovo vaše što vi ima... Ne, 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 ne kokain, ne kokain, Vučiću. Školske mine. To im isporučite i, ovaj, i dobri smo. Ne, nećemo vas puno ovaj, jebati. Možda malo za Sputnik i Russia Today. Ali eto, može da, nas. Da, eto, koji Russia Today dolazi u Srbiju. Ma jest, jest dolazi. Jebate, ovaj, u svakom slučaju, ja pozdravljam naše odnose sa ukrajinskom vojskom. Ne pozdravljam to što je opet reč o fantomskoj firmi koja je otvorena sa nula dinara kapitala 2019. Namlatila za te tri godine 55 miliona evra profita. Znači, Leda, ja ti brate, krenem, počeo sam da razmišljam o tom pravcu kad se promeni vlast, da krenemo da uđeš ti, u to. Da uđemo zajedno. Kao u trgovinu školskim minama. Minama, da, brate. Samo ove... razumijem malo provereniju u aviokompaniju koja se ne ruši. Dakle, nije mi to sad nešto. Da išu ruski avion da nosi nešto Rusima, više bi se uzbudio. Ovo ovako, žao mi je ljudi... Zbog Rusa misliš da laže? A? Zbog Rusa lažu. Ma lažu zbog stoke ovdašnje, razumeš, koja sad treba, i zbog toga su svi da ti ovi spinovi, to da su ovi, sad da. Stoka treba da sabere 2 i 2, međutim, stoka glupa, pa znaš, ono njoj teško ide da sabere 1 i 1. I ti onda malo po Jasenovcu, razumeš, i ustašama, i oni već zaborave na avion. Eto. I pomeruju školske mine i u Bangladeš. Imaju Ukrajinci dovoljno stanovnika, desetine i desetine miliona, da mogu jedan teretni avion ovaj, da izdvoje i 8 ovaj, članova posade za izvoz srpskih školskih mina ovaj, u Bangladeš. A oni su šta? Aviotaksi? Da. Oni su aviotaksi. Ovlašćeni avioprevoznici. Oni su ovlašćeni avioprevoznik, jeli? Tako je objašnjeno. Do jaja, brate.